je stalo uraskoračić. Slovo B je pustilo stomačić. Slovo G od ozgo začudjeno gleda. Slovo D nikom pored njega da stane ne da. Čekajte, da li smo preskočili neko slovo? Da čujem? V. V, je tako? Da. Što bi rekli kvize, to je tvoj konačni odgovor, jel? Čekajte, znači preskočili smo jedno slovo. Da, slovo V. A gde je ono? Istrčalo iz učionice, čim je zazvonilo. Jer bez njega ne može da počne, šta? Veliki odmor. Tako, hvala.